jednom luksuznom beogradskom hotelu održan je još jedan sajam venčanja nazvan Belgrade Wedding Show. U okviru izložbenog salona predstavljeni su najnoviji modni trendovi za sezonu venčanja 2015. godine. Izlagači su predstavili aktuelne modele venčanica, muških odela, cipela, burmi, pa i stajlinga za devojačko veče. Uz fantastičan izložben program, s obzirom da mi već petu godinu po redu imamo i pravimo selekciju izlagača, to su sve kuće koje prateći tradiciju, bave se stylingom, dizajnom i to sve izgleda stvarno fantastično. Pored izložbenog salona imali smo, odnosno ponudili smo opet tradiciju uz styling, uz našu fantastičnu izložbu, gde smo imali priliku da uz Vojvođanski muzej napravimo jedan prozor u prošlost u smislu kako su izgledale venčanja krajem 19. i početkom 20. veka. I verovali ili ne, mnogi posetioci su onako vrlo simpatično odreagovali u smislu da će puno toga moći da iskoristi 2015. kao inspiraciju za svoje venčanje. Paralelno uz tu izložbu, odnosno uz taj jedan prozor koji je predstavljen fotografijama, sjajne dame sa javne scene predstavile su, odnosno pozajmile su na njihove venčanice, tako da su sve posetiteljke opet mogle da vide te vrlo stajliš venčanice koje su nosili i Jovana Tomašević i Sloboda Mićalović i Sidora Bjelica i mnoge druge dame. Dakle, one nisu iznajmljivale, nego su samo kupile venčanicu i imaju za ceo život, jel? Tako je, i mi smo, ako nas pitate, do sad me niko nije pitao, mi smo za to da se venčanica kupi. Da se venčanica kupi, da se ima kraj sebe, da podseća da taj stvarno sjajan i nadamo se jedinstven moment. Ja koliko sam čula, vi se pripremate za taj veliki dan i evo, moj predlog je da kupite venčanicu, da imate sa sobom i da je sutra ponese neko, ćerka, unuk, kako god. Svoje kreacije na ovom sajmu predstavio je i mladi kreator Predrag Đuknić, čije su kreacije mamile uzdehe svih devojaka. Peđa, evo te na sajmu venčanja, ti imaš divne haljine koje mogu da se nose i ovako ne moraju da budu venčanice, a mogu da budu i fenomenalne venčanice. Pa, hvala na komplimentima, drago mi je da ti se dopadio. Multipraktik. Da, naravno, pa u suštini mi ne radimo te klasične venčanice, to su u suštini više haljine za venčanja, tako da nevezano za venčanje zaista se mogu poneti i za neku drugu priliku. I evo, sada smo ovde predstavili kako se zove novu kolekciju, što nas je nekako onako izdvojilo na ovom sajmu i upravo nešto što nekako već devojke koje znaju i nekako su čule za naš rad, upravo ta varijanta da mi ne ponavljamo modele, znači uvek radimo nešto novo, nešto drugačije. I zapravo taj rad po meri nas je negdje izdvojio, jer postoji ta mogućnost da devojke mogu da dođu kod nas u atelje, da lepo sednemo i osmislimo haljinu za njih i za njihovo venčanje, što u suštini super, jer znači, pogotovo kada ne ponavljamo modele i kažem, taj rad po meri kada se haljina radi tačno za vas je zaista ogromna prednost. A ovaj kreator zajedno sa svojim prijateljima, stilistima, frizerima i šminkerima osmislio je jednu zanimljivu akciju gde buduće mlade dobijaju sve ove usluge u paketu. Profesionalnog šminkera i frizera Marijana Micića i angažovanje usluga profesionalnog stiliste, što je nešto novo i drugačije, gde zaista devojke mogu dobiti, znači, upravo one divne fotografije da zasijaju u pravom sjaju. Znači, Iva Radovanović, devojka koja radi styling vezano za venčanje, mislim da je ovako na sajmu jedna dobra kombinacija. Ja bih rekla da tvoje haljine su nekako jednostavne, ali glamurozne. Kako si uspeo da to sve uradiš? Tražiš inspiraciju, kako sve to radi? To je nekako stil haljina koji ja nekako volim generalno, jeste da ona svakako bude elegantna i prefinjena, opet da bude i raskošna, ta neka svedenost i zapravo trend u modi jeste upravo sada takav da ima i tih elemenata glamura i raskoši, kada i taj štras i perle i cirkonija, da to nekako ne izgleda previše, nego da to zaista bude dobro onako upakovano i da izgleda upravo tako. Šta nam spremaš novo? Da li radiš na nekoj novoj kolekciji? Evo ovako, upravo sada je predstavljena nova kolekcija pre par nedelja
haljina za venčanje, ali generalno kolekcija iz ekskluzivne linije. Sad idemo na malu pauzu do proleća i posle toga već su stvari pripreme za našu komercijalnu liniju koju radimo, tako da od proleća biće još novih iznenađenja. Posle glamurozne revije održane u Vrnjačkoj banji na Magic Nightu, gde je jedinstvene frizure manekinkama radio poznati modni frizer Marijan, nismo mogli da ga ne upitamo za par saveta kada smo ga sreli na ovom događaju. Evo, opet se vidimo, opet na nekom dešavanju. Evo, sad smo na štandu Predraga Đuknića i vidite sami da je baš veliki izbor, jedna paleta haljina. Tako da otprilike svi ukusi mogu da budu zadovoljeni, a samim tim može da se uskladi znači frizura uz svaku haljinu. I pošto imamo i ono kao neki etno malo motiva, pa ne znam, standardni, znači klasika, neki biseri prilagođeni današnjici, onda smo napravili baš veliku paletu šta možemo od kose da uradimo. Tako da imamo prostora znači i za puštenu kosu, za devojke koje vole talase, onda zatim za neke pokupljene urbanije frizure, tako da u principu da, kao što je i vaša, tako da frizura u principu nije problem, samo treba da se znači prepustite i sigurno ćete biti zadovoljni. A ono što je novo, imamo taj neki svadbeni paket gde smo uključili stilistu Ivu Radovanović, tako da sa njom napravimo kompletnu priču da bude sve usklađeno, znači od frizure, šminke, garderobe, to jest haljine, cipele, nakita, tako da nema mesta za promašaj i da mlada buduća ne bude zadovoljna. Reći mi, da li si ti pristalica kao frizer da neka mlada ima puštenu kosu skroz? Da li misliš da ipak treba da postoji neka frizura na njoj ili? Moji lično afiniteti jesu takvi da ja volim kad je pokupljena kosa, jer ipak je to dan koji je drugačiji od svih ostalih. Ali naravno, i puštena kosa uz neki onaj hollywoodski styling sa onim krupnim talasima, sa valovima, može da pokrije jel tako neku priču. Ali ako mene pitate, ja sam uvek za neke pokupljene, visoke elegancije.